Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvu emisiju od 8 emisija serijala Izazovi savremene porodice. U ovom serijalu pokušat ćemo da nađemo odgovore o tome kakvi su zahtevi, kako im odgovoriti i kakvi su izazovi koji stoje pred savremenom porodicom. U ovoj prvoj emisiji razgovaramo o životnom ciklusu porodice, a naš večerašnji gost je gospođa Nada Marinković, porodični psihoterapeut. Naša večerašnja tema je životni ciklus porodice, nešto sasvim logično da od toga krenemo ovaj serijal. Za početak našeg razgovora, da čujemo, porodica ima nekako više definicija šta je u stvari porodica, a nas interesuje šta je savremena porodica i koja je njena razlika u odnosu na tradicionalnu na koju smo svi navikli, a nekako je u posljednje vreme pomalo zaboravljamo. Da, u pravu ste, prema tome kako jedna porodica kao jedan sistem, kao jedan organizam funkcioniše, nailazimo u literaturi na otprilike nekih 8 faza i 8 podela. Savremena porodica ima još tih faza, samim tim što je negde specifično za savremenu porodicu da se i sama mlada osoba odvaja pa zasniva svoje samostalno domaćinstvo. Onda u odnosu na tradicionalnu sve više razvoda, pa onda imamo i porodice razvedenih roditelja, pa sve više hraniteljskih porodica. Tako da imamo i neke nove podele shodno tome šta je specifično za savremenu porodicu. Osnovna razlika je u tome što ne živi više toliko generacija zajedno kao u tradicionalnoj. E sad, svaka promjena ima svoje dobre i loše strane. Nećemo ovog puta o tome, ali to su recimo neke specifičnosti savremene porodice. Da ne pričamo još kakvih sve podela i trendova ima, ali ono što je specifično, što je značajno za našu večerašnju temu je to da slušaoci uvide da bez obzira koji tip je njihova porodica, sa decom, bez dece, u kojoj fazi je, svaka porodica prolazi kroz neke uobičajene faze koje su karakteristične za sve tipove. E sada, ako uzmemo... Svaka od tih faze ima neke svoje zahteve koji moraju da se ispune da bi se prešlo u neku drugu fazu. Znači, ako uzmemo sada tu jednu osnovnu podelu koja ima 8 faza, svaki taj prelazak iz jedne faze u drugu je kao neki mali zemljotres, kao neka varnica, znači kao neka mogućnost da dođe do neke krize. E sada, šta to znači? To znači ako prethodna, na primjer prva faza, nisu urađeni zadaci koje ona nosi sa sobom, onda može da se taj sistem poljulja, odnosno da dođe do krize. Ali ni ne mora da dođe do krize, nego jednostavno, na primjer, uporedit ćemo to sa individuom. Svaka osoba također ima svoje faze. Rođenje deteta, malo dete, predškolsko dete, školsko, pubertet, zrelo doba, starost. Znači, naročito je tu turbulentan onaj period kada iz školskog uzrasta prelazi u pubertetski ili kada iz pune zrelosti starija osoba. Znači, to su sve faze gde može da dođe do krize, do neke depresije ili do neke delikvencije ako je u pitanju adolescenski period. Ali ako su prethodne faze dobro odrađene, onda je taj prelazak u naredni period šansa prosto za napredovanje, za sazrevanje osobe. Tako da u tom smislu ne mora da dođe do krize, zato je važno osvestiti šta su sve zadaci zadaci jedne porodice kao i individue, s tim što ovde sada puno je individua koje treba da sinhronizovano negde učestvuju u toj zajedničkom odrađivanju zadataka koje nosi jedna faza. Znači, da krenemo redom. Pomenuli ste samo razliku između tradicionalne i savremene porodice i u tome što savremena porodica više nije toliko brojna kao što je bila tradicionalna.
Pa se u poslednje vreme sve češće priča o porodici koja ima tri člana. U kom smislu mislite sada? Roditelji i jedno dete. A roditelji i jedno dete, da. Zato što to sada ima u onim razvedenim porodicama. Da. Sve češće, da. Recimo, šta je tu razlog? Mnogi su razlozi. Sociolozi bi još više mogli da pričaju na ovu temu. Zašto je sve više, zašto se sve manje roditelji opredeljuju na drugo dete, da ne kažem treće, mada ja u svojoj praksi primećujem da sve više ima troje dece, porodica sa trojem dece, što je stvarno za svaku pohvalu, da, ali i nadam se da je taj podatak možda malo istorija, već sudeći po ovome kako konkretno u našem, u Palanci i u, ne znam, našem tom okrugu, sve više porodica sa troje dece. Tako da šta su sve razlozi, sve to individualno, počeši od posla, od prezaposlenosti, od nemogućnosti roditelja da se bave detetom kako bi želeli, recimo. A ima i toga da, jer recimo sada stasavaju roditelji koji su vaspitavani, recimo 5-20 godina je ušao u modu takozvani model plišanog mede, da ne kažem, odnosno da dete pošto poto treba da bude srećno, da se zaštiti od svega što je negativno. I onda tako se stvaraju razmažena deca i sada negde te generacije istasavaju, sada oni postaju roditelji, ako je neko razmažen bio kao dete, ako je ostao takav i ako je takav stupio u brak, onda on nije u mogućnosti da se žrtvuje za nekoga kao što je odrastanje deteta, da ne kažem dece. Tako da to također može biti razlog, jer je definitivno odustalo se od tradicionalnog načina vaspitanja, pa se onda eksperimentisalo i sad se opet nešto menja, ali definitivno stasavaju generacije koje su vaspitavane po tom nekom modelu. Da sve bude potaman, da ne bude, da mu nešto ne fali, da je stalno srećno, da jer dete već na predškolskom uzrastu treba da upozna sve emocije, one osnovne četiri, znači i tugu i neku emociju, nećemo reći negativnu, nego koja nije prijatna. Znači i prijatne i negativne emocije su jako korisne i neophodne za socijalnu emocionalnu zrelost deteta. E sad, ako se dete stalno toga lišava, ono prosto postaje, em je centar, centar u porodici i očekuje tako da se prema njemu i dalje. Ako to roditelji neguju i ako podržavaju, onda prosto takva odrasla osoba ne može da bude tolerantna, ne može da se žrtvuje, ne može da podnese da njoj nešto fali. A mislim, samim tim, kad prvo dete dođe na svet, potisnu se lične potrebe, bar na neko vreme. Ajde krenimo sa životnim ciklusom porodice. Prvi ciklus je u stvari zasnivanje porodice. Kada je i da li uopšte postoji pravo vreme za zasnivanje porodice? Da, prva faza u tom ciklusu je znači početna porodica ili stvaranje partnerske relacije, što je jako značajno. E sad opet poredimo sa tradicionalnu i savremenu porodicu. Tradicionalno to je bilo sklapanjem u brak, počinje. Međutim, sada je u trendu brak na probu, što bi rekli. Da, e sad, kao što rekoh, sve ima i svoje dobre loše strane. Znači, mladi se odlučuju da počnu zajedno da žive, da vide kako to ide, kako to funkcioniše. Znači, nije zabavljanje, nije brak, zajedno živimo, to se tako kaže. Počeli su zajedno da žive, što ima i dobre i loše strane. Loša je strana u tome što se znači stupa u tu zajednicu već sa idejom, aha, ako ne bude išlo, ja mogu da se vratim, da odustanem. A s druge strane je dobro da stvarno vide da se bolje upoznaju dok ne odluče da imaju dece, da je najveći broj razvoda je u drugoj fazi, fazi sa malim detetom. Znači, eto, time možda može da se predupredi ta
taj veliki broj razvoda u drugoj fazi životnog ciklusa porodice. Tako da je ta faza jako značajna, zato što ta dva mlada čoveka nose sa sobom dve svoje porodice i ono što su one u njih utkale. Znači, oni treba da nauče da žive zajedno, da nauče da od osnovnih stvari, kako će da organizuju svoje slobodno vreme, na kraju krajeva kako će da vode ekonomiju, kod koga će ili gde će novac da stoji, šta su prioriteti u kupovini, da naprave neke granice prema spoljnjem svetu u smislu njegovih roditelja, njegove porodice porekla, njene porodice porekla, granicu prema prijateljima, ko se druži, kad se druži, gde se druži. Znači, to je jako važno da se oni osete u tom smislu i da naprave u odnosu na ono ko su oni i šta donose sa sobom, da naprave neki svoj model. E sad, ako ove faze nema, preskoči se ova faza pa se odmah uđe u fazu sa malim detetom, onda je dupla uloga. Znači, treba prvo partner da u toj ulozi supruge, supruga ili eto u toj fazi živimo zajedno, da prvo tu ulogu ponesu i znaju šta će sa njom da bi ušli u ulogu roditelja koja je jako kompleksna. Znači, ako se preskoče ova faza pa se paralelno stvara i partnerski odnos i roditeljski, to je mnogo bremenitije i mnogo teže. I onda može doći do pucanja i onaj najveći broj razvoda braka u toj fazi sa malim detetom je verovatno i otuda. U toj fazi zasnivanja porodice, da li i u kojoj meri treba napraviti barijeru između odnosa sa najbližim srodnicima, odnosno njihovog mešanja u tu novu porodicu? To sada treba da iznedri taj mladi par. Da oni, tu nema pravila. Pravilo je u stvari to da... Pravilo je da nema pravila. Da, pravilo je, jedno jedino je pravilo da oni moraju da budu, uslovno rečeno, pušteni od strane svojih roditelja, da se bave sobom, svojom porodicom, zasnivanjem te svoje male porodice na početku i da, ako i vide da ima problema, da im ne preuzimaju problem, nego da im na neki način pomognu podrškom ili ako treba savetom, znači ako traže, ako treba, ne da oni nude, da kažu ja ću ti to, ne znam, kad sam se ja udala, moja svekrva je meni, oje, nećeš ti, tako, znači da prosto se uzdrže od nekih svojih očekivanja i svojih modela, a da tom mladom paru pomognu da naprave svoj. Znači, potrebno je napraviti granicu, da se zna, znači, ako se, ne znam, ide na ručak kod njegove mame, šta ide se kod njegove, da li mama može da uđe u stan nenajavljena, da li i ko ima ključ, znači, to je sve, to sve treba da bude proizvod njihovog dogovora. Jer čim neko drugi kroji, mislim, ili će se progutati knedla, pa će posle doći izbiti problem, ili će se posvađati ili ne mogu da dođu, ali znači to mora biti njihova stvar. Šta god oni da dogovore, to je njihovo i to nose kroz život u sledeću fazu. Kako to objasniti roditeljima koji baš to nekako ne ide na ruku? Koji su navikli da svoje dete čuvaju, da svoje dete drže pod staklenim zvonom, a sad odjednom ono ima nekog drugog. Zato je važno da taj mladi par shvati važnost te prve svoje faze, da to mora biti njihova stvar. I iz te pozicije da, neću sad reći da kažu mami i tati nemoj da se mešaš, ali iz te pozicije da delujući im stavljaju do znanja da oni mogu, da umeju, da mogu i da pogreše, ali da prosto je to njihova stvar. Znači, ako je to, te stvari se dešavaju da ih roditelji šetaju, da tako kažem, ako oni nisu načisto da li to treba ili ne treba. Ako su oni načisto da je to moja sada stvar, mog partnera i moje partnere,
partnerke, supruga supruge, onda sigurna sam da i ti roditelji sa strane će drugačije na njih. Jer oni opkole kada vide da su ovi zbunjeni da ništa ne znaju. Da. Oni onda u želji da preuzimaju, to što pre... oni preuzimaju. Tako da ne mora se to reći ono striktno i grubo. To je jednostavno mladi svojim ponašanjem i mogu da stvore veru kod svojih roditelja da oni to mogu i da prosto svima bude bolje. Ispunili ili ne ispunili sve zadatke koje im život nameće u toj prvoj fazi, prelazimo nekako u drugu fazu, to je faza porodice sa malim detetom. Da, ta faza počinje trudnoćom već i završava se negde od treće do pete godine deteta. To je faza sa malim detetom. Jako burna, jako najlepša i najteža faza. Jer tu sistem taj, znači ako se nisu odradile ove stvari u prvoj fazi i dođe dete, onda se gomilaju one stvari. Prosto raste, onda može doći do problema. Ako oni nisu uspostavili granice prema svojim porodicama, onda kad dođe beba, svako će da se petlja i svako će da misli najbolje, svako će da radi ono što misli da je najbolje. A u stvari u toj fazi, ako se dobro odradilo, znači taj mladi par treba sada da samo se reorganizuje malo. Znači u smislu da stan sad treba da izgleda drugačije, odnosno prostor u kome će u koje će dete doći, da oni međusobno treba da prepoznaju i poštuju potrebe jednoga i drugoga. Žena je u trudnoći, u drugom stanju, znači to drugo stanje treba da upozna, da shvati, da razume, da se nosi sa tim. On svakako treba da bude u toku na opet drugačiji način. Znači, oni su sada jedna zajednica koja raste u psihološkom smislu, a takođe se priprema za da će i u fizičkom smislu da poraste. Ako oni to tako, oni dele svoje radosti normalno sa svojom familijom i svojom širom porodicom, ali su na njima odluke gde će se poroditi, ko će bebu izneti, kako. Znači, oni mogu da uvažavaju želje, potrebe, ali oni odlučuju u svemu tome. I znači, kada beba dođe, otac je tu da negde štiti to svoje malo gnezdo s polja, baš od tih uticaja, da ne znam, napravi uvažavajući želje i potrebe i svekre i majke, i svekreve i majke, da prosto, ok, ovi će kuvati, ovi će pomoći oko bebe, ovi, ali znači oni postavljaju pravila. To je važno, znači da ih uključe, jer nisu samo oni u novoj ulozi. Još je mnogo ljudi u novoj ulozi. Babe, dede, ujak, ujna, tetka, te neka tetke znaju biti veći problem nego babe i dede. Tako da i oni moraju biti svesni da to nije samo njihova stvar, da su oni glavni kao roditelji, da uvažavaju ostale u skladu sa svojim mogućnostima i željama. I da onda, ili ima roditelja koji kaže tri dana nećemo nikog da vidimo, ćemo da vidimo šta nas je snašlo. Tako da to treba poštovati isto. I onda posle oni shvate šta ih je snašlo i onda počnu, da li bi ti mogao ovo, da li ono, ok, znači tu smo da vam pomognemo, ali nećemo preuzimati, nećemo živjeti vaš život. Tako da to je onda radost. To je onda radost i sazrevanja, i radost događaja, i radost zajednice, i uže i šire, i onda to je svima na dobrobit. Pomenuli ste da je to faza u kojoj najčešće dolazi do pucanja braka, odnosno zajednice. Sad, znači još, to je najčešće ako se nije prethodna faza dobro odradila. Znači, ovdje je gomila stvari, pa mislim samo da se vratimo na prethodnu. Od novca, ekonomije, uopšte tolikog sveta s kojima su oni bili u kontaktu do tada. Znači, mnogo, mnogo stvari trebalo odraditi. Ako sve to sada ponovo, sada u stvari prvi put budu odrađivali, možete zamisliti koliko je to puno stvari uz to. Recimo, dovoljan je razlog da ima problema s dojenjem, nekom upalom. Da je porođaj bio težak, pa da treba da leži majka, da beba noću ne spava, da muž, recimo, ima posao koji je zahtevan kad mora biti odmoran. I onda tu gomila stvari može da se
da se prosto nadoveže problem na problem i prosto da shvate da ne mogu da izdrže. I onda beba, recimo, preokupira ih i ostali, puna kuća drugih ljudi, oni zapostave tu svoju partnersku relaciju i onda prosto, ne znam šta ih je snašlo, muka ih snašla od one zaljubljenosti, neke ljubavi, samo su problemi, nesposobni da funkcionišu preko dana, noću ih beba okupira. Od te svoje muke i bavljenja samo sobom ne mogu ni tu roditeljsku ulogu, odnosno da detetu pruže sve što treba, da dete raste, 2-3 godine, novi zahtevi, nove potrebe deteta, ne mogu na njih da odgovore i onda se obično javlja takozvani simptom jednog od njih ili jedno, obično muž krene sa društvom, ne znam, možda se i koja čašica pojavi tu, počnu svađe, ono i raspad sistema. Dve faze se nagomila, zadaci ne mogu da se odradi, ne mogu, pucaju. Život ide dalje, nema ako preživimo, znači... Ako se preživi i ta faza, dolazimo u fazu sa porodice sa predškolskim. Da, predškolskim detetom. E sad ono, znači ja kao neko ko se bavi godinama predškolskom decom i kao neko ko mnogo voli, razume i primenjuje Montessori metod, moram reći da je za ovaj uzrast deteta karakterističan upijajući um. Zašto je to važno? Znači, detetov um do treće godine je bukvalno kao sunđer. Znači, ono ne može da bira, ja sad hoću ovo da gledam ili da slušam ili da osjećam, ovo neću, nego apsolutno sve što je oko njega detetov um upija. Tek posle treće godine se javlja, počinje razvoj volje i ono može tu nešto da hoće i da neće, ali je taj upijajući um karakterističan sve do polaska u školu. Zašto je to važno? Znači, detetov glavni svet i najdominantniji svet, svet kuće, upija sve što je u kući. Sada, ako nije prva faza dobro odrađena, nije druga faza dobro odrađena, treća, znači šta će taj um upijati? Upijaće da li svađe, da li neku prebacivačku atmosferu, da li... Čak će ono upiti i taj osjećaj nepoželjno je, smeta, šta nas je snašlo. Znači, to su jako važne stvari. S druge strane, dete najviše nauči u životu. 70% stvari nauči u tom periodu. Posle koji će fakultet i šta će raditi u životu, to je ono 30%. Ali ovde i nauči, znači i da hoda, i da se hrani, i da osnovna sazna, da govori. Znači, poneće model rešavanja problema kroz život. Znači, još je Freud... Model kojemu serviraju njegovi roditelji. Još je Freud rekao, mislim, znamo za tu njegovu izreku, dete je otac čoveka, šta to znači? Znači, to petogodišnje dete u nama je napravilo ove odrasle ljude koji smo mi danas. A najnovi istraživanja kažu do treće godine. Posle sve već nadogradnja neka. Znači, temelji ličnosti su ugrađeni. Zato je važno znati da su... koje su potrebe deteta, koje su i potrebe roditelja, to su sada poslovi, poslovne karijere. Ulazi verovatno u tom periodu još jedan član porodice, kao što je vrtić, jedna ustanova u koju se treba uklopiti i koja treba... To je prva stvar koja roditelje malo počne da preslišava. U stvari, oni tada prvi put vide kao u gledalu šta su dotad uradili sa detetom. Kad dobiju neki feedback, ne znam, pa vide u odnosu na drugu decu ili vaspitačica kaže, ne znam, razmaženo ili ono. I onda oni prvi put počinju malo da se preispitivaju šta smo to uradili, podlače neku crtu da nešto menjaju ili ponosno idu dalje ili znači dobijaju jednog... u odnosu na babe, dede, rodbinu jednog novog člana koji je mnogo objektivniji nego ovi svi do sada i oni tu sad malo opet verovatno menjaju nešto u svojoj roditeljskoj ulozi, možda i u partnerskoj, možda partnerska je dovela do takvog roditeljstva. Tako da, eto, jako značajna i opet burna faza. I opet značajna faza u kojoj bi trebalo da se završe svi oni zadaci koji su
Tako je, znači, da. Tako je, znači, pratiti potrebe svih članova, znači, pre svega deteta koje još uvek ne može da... koje je u tako važnoj fazi kako jeste, a usput, znači, ne usput, nego gajiti, negovati partnersku relaciju, ne zaboraviti, vidjet ćemo zašto je ona važna u sedmoj i osmoj fazi. Kada dođe, znači, ne zaboravljati da su oni postojali i pre tog deteta i negovati svaku tu dijadu, znači i mama i dete, i tata i dete, i da mama i te... Jer često u ovoj fazi roditelji stvarno zaborave na svoju. Kada lečimo takav sistem, nekad se samo propiše, neka dete gleda, a da vas dvoje nešto radite sami. Pa kako ćemo, ne znam, dete je zahtevno ili ono ne voli kada nas dvoje... Prosto morate ga natjerati da ono shvati da ste i vas dvoje bitni. I to je dobro za vaše dete, a i za vas. Znači, sve te dijade su jako bitne i moraju se negovati. I sve te, uslovno rečeno, poslove treba odrađivati paralelno. Tako je, da. Puno posla. Predškolac krenu u školu, nova faza. Da, tu tek dolazi do... Tu tek isplivava šta se uradilo do tada, kad škola krene. Jer dobro, vrtići... Vrtić nije toliko, nema toliko mogućnosti da bude tako strog kao što škola, u smislu da li su se stvorile radne navike, da li dete, to sve sada će se u školu videti, pa roditelji kada vide da dete ništa ne može samo, da mora da radi sa njim domaći, da ne može da ga pusti, onda shvati da je, ne znam, od kada je to trebalo još da ga samostaljuje, od kada je još trebalo da ima neka zaduženja kod kuće samo, da prosto ga pripremi za to, da nije polazak za školu toliko strašan, ako u prethodnoj fazi je ono osamostaljeno, da brine o sebi, da može samo sebi nešto, da sipa vode, da spakuje svoje stvari za školu. To je, znači, moglo da vežba i u prethodnoj fazi. Tako da je škola neko ko tera roditelje na još veće preispitivanje i na prosto promene neke u svom, reći ćemo pre svega, u svojoj pre svega roditeljskoj ulozi. A često je ona povezana sa partnerskom. I sada dolazimo do doba adolescencije. Da, samo ću se vratiti na ovo, još jedna jako važna stvar koja ima veze sa savremenom porodicom. Sve veći je broj dece anksiozne i depresivne u ovom uzrastu, znači još pre adolescencije, što je nova stvar zadnjih, recimo, 10-20 godina. I sad je pitanje zašto, pa se radilo istraživanje, zašto je se već, znači, depresija je negde za fazu praznog gnezda i tako karakteristična, ili za adolescenta koji ima problema sa socijalne prirode. Međutim, sve više roditelji posle škole vode decu na jako, jako mnogo, nazovimo, sekcija, nekih još programa, od jezika, raznih plesova, folklora, igara, do, mislim, u većim gradovima tu je još veća mogućnost. I onda se dešava da dete posle škole ima još, ne znam, od 4 do 5 je tu, od 5 do 6 čekaju roditelji, pa prevoze brzo na jezik, pa ne znam šta još, i tako svaki dan. I onda kao njemu je lepo, ono to voli, zašto ne bi, bolje, naučit će nešto. E sada, da se vratimo na tradicionalnu porodicu, kada se gledalo da dete se skloni s ulice, jel kao da ga ulica ne vaspitava, deca su posle škole svo svoje vreme provodila na ulici, igrala se i onda je bilo ono nek nešto još nauči. E sad imamo drugu krajnost. Nema dece na ulici, nemaju deca apsolutno tog slobodnog vremena koga smo mi imali na pretek.
A to je jako potrebno. Potrebno je da dete, jer šta se dešava? Znači, pre podne u školi nekomu struktuira vreme, znači nekomu određuje kako će to izgledati pre podne, kad je koji čas, šta se radi, koji su predmeti. Znači, onda će otići na bilo koliko da mu je lepo. Znači, opet će neka odrasla osoba da govori šta se tamo radi. Kada dođeš, kada odeš, koja pravila važe tu. Znači, u školi će jedno pravilo, možda na plesu drugo, na jezicima treće. Znači, suština je u tome, koliko god detetu da je lepo, suština je u tome da ono, da njemu neko struktuira vreme, da neka pravila poštuje i onda se dešava da, recimo, dete tog uzrasta kada nema toga da ono kaže mi šta da radim. Znači, ono navikne da ga drugi vode. A potrebna je ta doza, ajde da kažem, dosade. Malo dosade, jer dosada onda aktivira njegov lični potencijal da samo sebe zabavi, da otkriva. Da. I to je jako važno kad uđemo u sljedeću fazu, pubertetsku, da se ono ne plaši biti samo sa sobom. Jer adolescentski period po prirodi klacka tu između vršnjaka društva i te neke osame muzike ovog onog i onda ono, pošto nije naviklo da bude samo sa sobom nego stalno frka, onda se ono, a ovo je neka razvojna faza i potreba prirodna i onda ono se prosto uplaši uplaši toga jer mu je nije naviko, nije naučio. Ali dete uđe u pubertet i situacija je nova i za roditelje i za dete. I u prvom momentu teško se snađu i jedni i drugi. Teško se snađu ako su nešto propustili, ako nisu nešto odradili. Jer recimo kad sad već u predškolskom periodu, opet vraća se na to da najviše radim sa njima, kada imamo petogodišnje, na primjer, dete koje ne poznaje granice, autoritet, koje naginje ka tom razmaženom detetu koje... E onda ja roditelj, najčešće ih uplašim time što kažem ovo će vam doći na naplatu u pubertetu. Znači, ako, ako je naviklo da... da ne poštuje pravila, nema granica, da sve može, sve hoće. Prosto ovdje to već ne može. Jel ono, ta faza četvrta, čini mi se da je po redu, da. Ta karakteristično je za nju da ona funkcioniše u rasponu u nekom jazu od 4 godine. Pubertetlija misli da je stariji 2 godine nego što jeste, a roditelj misli da je ono mlađe 2 godine nego što jeste. I ono tu klacka između eksperimentisanja sa slobodom, ja mogu ovo, ja mogu ono, i s druge strane, i to je to kad misli da je starije, i s druge strane, ta potreba za podrškom, za nežnošću, za opet ono kad je kao mlađe. Pa kad kaže rodiš, sad čini mi se da ravnopravno pričam sa njim kao da je odrasla osoba, sad bi se mazio, sad bi... I to treba razumeti, to je normalno. Znači, oni tu tada nisu ni odrasli, nisu ni dete i klackaju u tom razmaku od 4 godine i treba odgovoriti i na jednu i na drugu potrebu. Treba podržati u toj samostalnosti, u tom eksperimentisanju sa njom, jer tad su jako važni vršnjaci. Društvo vršnjaka važno je, a isto tako dati tu podršku, dati tu toplinu gnezda koje mu je još uvijek potrebno, ptić još nije odleteo. On samo eksperimentiše sa pokušajima leta. Mogu li se u toj fazi ispraviti greške koje su napravljene u stvari u tom nekom predškolskom još uzrastu? Mogu. Kad me pitaju roditelji za to, ja ono što sam lično iskusila i što lično mislim u stvari najviše pali to što ja kažem. Ja sam recimo pubertet sa mojom decom prevazišla tako što sam bila iskrena, iskreno rekla gde sam pogrešila. I tu ih prosto dobijemo ih. Aha, recimo, meni je bio jako velik problem što sam ja bila u duploj ulozi svom detetu i vaspitač i roditelj. I jako je tu bilo, jako je meni bio težak taj period. I osjećala sam i da je njoj bio težak. I to, ta faza se nama vukla kroz pubertet, jako dugo nam se vukla i tu je bilo nekih i varnica između nas i svega. I sad, da ne duljim priču, najlekovitiji moment je bio to kada sam ja
rekla koliko je meni bila ta faza teška i koliko sam ja tu iz neznanja, a iz najbolje namere grešila. Mi smo se obe rasplakale i to je prosto izlečilo naš odnos. Tako da u puberteti, i to njima znači da roditelj sa njima sad ravnopravno priča, da prizna neku grešku, ali prosto oseti da li je iskrena i kad je iskrena. I ja mislim da nema ničeg lekovitijeg. Znači, ljudi smo, mama i tata su mislili da je to dobro, sad shvataju da nije i to oni meni priznaju. Koliko je to veliko i koliko je to značajno, baš možda ne ranije, ali u ovom periodu mislim da to ima posebnu težinu u tom pozitivnom smislu. Tako da mislim da se te greške, ukoliko roditelj može da, neki roditelj neće priznati da ga deru, što bi rekli, da je on pogrešio, da je, ali ukoliko može, to na neka tri nivoa radi. Koliko upravo u tom periodu, u periodu puberteta, treba iskazati i postaviti se prema detetu tako da mu pokažeš i dokažeš da si mu najbolji prijatelj, a da si autoritet, jer pošasti savremenog sveta na svakom ćošku vrebaju kako sačuvati dete upravo. Znači, jako je važno sačuvati, prosto staviti svakoga na svoje mesto. Znači, ti si dete koje odrasta, ja sam tvoj roditelj i znači taj autoritet prosto negovati. Ja sam protiv izraza prijateljstvo sa decom. Zato što prijateljstvo u smislu u kojem ga roditelji shvataju. Zato što ja sam pristalica one podele, znači da roditeljstvo prolazi kroz neke četiri faze. Znači, prva faza je tog vođenja deteta, bukvalno, do negde pete godine, četvrte, pete godine. Onda je faza obrazovanja, ne samo škola, nego obrazovanja u svakom smislu, obrazovanja emocionalnog, obrazovanja životnog, pružanja iskustva, pružanja mogućnosti da što više okusi života, znači obrazovanja u tom smislu. E onda, treća faza je faza praćenja. To je vezano sa pubertetom. Znači, ne može više da mu roditelj određuje šta će raditi, gde će raditi. Znači, on mora da se pita sada, ali roditelj drži konce. Drži konce. Ajde da to poredimo, da to poredimo sa bovama na plaži. Znači, roditelj, jeste da kada je dete malo, bove će biti ovako blizu, sad u adolescenciji će biti mnogo daleko, ali će postojati. Znači, dete se tad osjeća sigurno. Znači, ako je to, ako ja znam granice, ako ja znam dokle mogu, ja sam tu siguran da eksperimentišem. Isto tako znam da ne mogu da pređem. Znači, roditelj je taj koji postavlja bove, nazovimo to autoritetom, nazovimo granicama kako hoćete, ali roditelj, znači, time vaspitava. A tu se najviše igraš. I tad je, znači, verovatno su plitke bove. Kad su plitke bove, onda je taj problem što roditelj i dalje se ponaša kao da ono ide u treći, četvrti razred i sve mu određuje i taj mladi organizam se buni. Je li je ono dve godine starije nego što mi mislimo, a mi mislimo dve godine mlađe. I onda nastaju sukobi. Nećeš ti meni, ti sam ja mali, ti ćeš meni balav. Znači, počinju prosto. Znači, tad se najviše greši kada se te bove ne pomeraju. Moraju da se pomeraju, da bi, jel ono raste. Da bi smo ih ukinuli, a vidjet ćemo kad ćemo ih ukinuti. E sad, znači, to je faza praćenja. Znači, mi tu ne govorimo šta radi, šta ne radi, ali tu je šta da radi, šta da ne radi, ali jako ga slušamo kada je raspoloženo da priča. Pratimo prosto koliko je, kako se danas osjeća, kako sutra. Kad s nekim priča, ne kaže, ne treba presluškivati razgovor, ili po negde tonu, znaš, da li nešto ćućori i neće da se čuje, ili je raspoložen, ili znači faza praćenja. A tek kada dete bude se osamostalilo, kada izađe iz našeg gnezda, kada svako bude, što ja kažem, hleb svoj jeo, onda je prijateljstvo. Jer prijateljstvo podrazumeva ravnopravnost.
Ne možemo mi biti prijatelji sa nekim ako zavisi od mene. Znači, prijateljstvo podrazumeva ravnopravnost. Mi možemo biti na tom nekom principu uvažavanja, podržavanja, razvijati odnose, ljubavi, znači uvažavanja. Ajmo to zamenuti prijateljstvo, uvažavati tog mladog čoveka koji stasava. Ali, kažem, po toj nekom mom viđenju, prijateljstvo dolazi tek kada dolazimo u goste jedno drugome. Dolazimo sada u fazu kada deca napuštaju porodicu. Da, to bilo da studiraju, bilo da sad eksperimentišu sa slobodom u smislu započinjanja tog zajedničkog života sa nekom ili samostalnog života. Znači, to tu najveća greška može da bude, jer šta se sad dešava? Roditelj sad, ako je bila brižna, negujuća atmosfera, ako smo sve te faze dobro odrađivali, onda se roditelj malo mu je teško, žao da sve to sada ide u nešto što je teže, neizvesno, drugačije. Ako je bio, imao puno propusta, bio prestog i nešto, ovdje je sad neka griža savjest. Znači, opet se ti roditelji od kojih deca odlaze preispituju i sad iz te, bilo da je jedno ili drugo, oni mogu da stave šapu na tog mladog čoveka, pa da, ne znam, svaki dan zivkaju, pa da se i dalje pitaju šta je. Prosto da mu, uslovno rečeno, ne daju dozvolu da odraste, da su samostalni, nego da se stalno petljaju, da se mešaju. Tako da to negde treba. E sad, to je u direktnoj vezi sa partnerskim odnosom. Znači, ako se ona još od prve, druge faze nije zaboravilo kad je došlo malo dete da smo mi postojali pre tog deteta i da smo mi isto tako važni i zbog te slike koju će dete upiti gledajući nas kao mamu i tatu, odnosno kao partnere. I kroz sve ove faze, znači ako se neguje neguje partnerski odnos, lakše će se prebroditi pubertet, ili će mama i tata imati svoj stav, ili će ono osjećati koliko god da je drugačije od njegovog, osjećat će se sigurnije, jer mama i tata nastupaju zajedno. E sad, i u ovoj fazi kada će tešiti jedno drugo, pa kada dete odlazi, znači, važno je kroz ceo životni ciklus, porodični životni ciklus, ne zaboraviti negovati partnerski odnos, jer sad to, opet da upotrebim taj izraz, može doći na naplatu. Jer za poslednjih 20 godina u ovoj fazi kad deca odu, za 60% je porastao broj razvoda. Jer nismo u tradicionalnom više društvu gde je to bilo sramota ili aj kad sam dosta trpeo još ću ili ne znam koji su sve bili razlozi. Sada više nema tih razloga i onda deca odu, ode im smisao. Jer je dete bilo smisao tog trajanja i oni ne nađu novi smisao i prosto se raziđu i počnu da žive svak svoje živote. A suština je naći novi smisao. Kad ode naći novi smisao. Da li će to biti prosto, da li neki hobi ili... Ovo je sad direktno vezano i za sljedeću fazu, postroditeljsku. Znači, važno je imati da li neki svoj hobi, neke svoje prijatelje, svoja pozorišta, zavisi u kakvoj sredini živimo, svoje parče, zemlje, vikendicu, šta već ko nađe, ali da ima nešto o čemu će moći kad se s decom nađe pričati također, da bi tu decu ostavili normalnije da rastu, da ih stalno ne gnjave, da tako kažem. Tako da je u stvari, u suštini, kad god individua zapadne u neku krizu, ona je izgubila smisao, treba da nađe novi. To je poenta i u ovoj životnoj fazi, jer su imali jako puno posla s decom i sada treba naći novi smisao. Tako je. U fazi zasnivanja porodice uvek kažemo svili su svoje porodično gnezdo. Sedma faza u životnom ciklusu porodice je porodica sa praznim gnezdom. Ptići su naučili da lete i odleteli iz gnezda, ostali su njih dvoje sami. Da, to je znači faza u kojoj može da se desi nova mladost.
Samo trebalo je negde misliti o tome celog života i gajiti tu partnersku, kažem, relaciju, a može da dođe do kraha totalnog, da ne mogu očima da se vide. Mnogo je takvih, da prosto jednostavno počnu da primećuju nešto što nisu svih ovih godina odrastanja dece primećivali i to prosto ne mogu da istrpe, izludi ih. Sad, može da se ili prosto negde osvesti šta ih je to spojilo, da se negde reanimiraju one vrednosti koje ih je spojilo uopšte, ako može na tom polju da se radi, da se oni da se približe, ili, kažem, traženje novog smisla u smislu pronalaženja hobija, neke zanimacije, neke korist humanitarnog rada. Ima ljudi koji se time bave, prosto se osete korisni, da, jer to već ulazi, već je pari pred kraj radnog veka, i sve druge sposobnosti slabe, tako da treba naći nešto u čemu će oni biti korisni. Da li će to možda biti već period kada će oni i da pomognu oko većeg unučeta koje će odvoditi, dovoditi, čuvati. Znači, samo je važno pronaći novi smisao. Tako je. Dolazimo do osme faze životnog ciklusa. To je porodica koja stari, njih dvoje u svom gnezdu, opstali, da, postali, da. Polako stare, polako sve funkcije da, idu da, dole. Da. E sad, šta i kako? Da se vratimo sad na ovu fazu kada je dete adolescent. Onda toj porodici, porodice porekla su možda u ovoj fazi koja je stari. I možda, zato je ova faza izuzetno teška kada je dete adolescent. Znači, em adolescent sa tim borbama silnim, em su roditelji u fazi staro i sad se treba i njima baviti. Da. Znači, roditelji, njihovi su u ovoj osmoj fazi. I sad je tu gomila izazova, da ne kažem zadataka, ali izazova. Znači, od toga da verovatno su u penziji, kolike su penzije, da li mogu oni da žive od toga, od koga će oni da zavise, koliko je dece, da, kako će se deca, znači, opet bitna. Se prepliču, znači, sistemi, a mislimo na to da je, recimo, da su deca u fazi sa adolescentom, kažem koliko je faza kumulativnog stresa prosto. Znači, da li treba roditeljima pomoći, da li su bolesni, odvođenje lekarima, dovođenje, lekovi, neka se desi da jedno ostane samo, znači da smrt jednog od roditelja. Kako odlučiti da li će u dom ili će samo, ili, znači, gomila je tu stvari koje treba opet, ali ako su ove faze koliko toliko odrađivane, ni ova neće biti teška. Ali ako su sve gutane i čišćenje neke stvari po tepih, ovdje će biti haos. Samo su mi još oni trebali, pa ne znam, da u dom da ga stavimo, neće, pa želja. Tako da to također može da bude stresna faza, a može da bude ovako mirno more, tiho, lepo, sunčana jesen života. Sad ste me podsjetili na izraz koji jako često može da se čuje. Pazi kako se ponašaš prema svojim roditeljima, jer te deca posmatraju, tako sutra će se oni tako ponašati prema tebi. Tako je. Još upijajuće mu, pazi kako se ponašaš ti prema svom detetu, pa onda prema svojim roditeljima. Znači, sve to, jer u toj fazi, znači, preškolskog deteta, ono upija i bake i deke i naš odnos prema bakama i dekama. I to kako se razvija, znači, naravno, da će imati odraza i na to kako će se oni prema svojim roditeljima ponašati kada vide li poštuje, jel ne poštuje tu baku i deku, jel koluta očima kada izađe ili koluta očima kada čuje da zvoni neko od njih na vratima. Znači, sve to deca upijaju i nose, jel modeli ponašanja se prenose. Posao porodičnog psihoterapeuta jeste da u određenim fazama kada porodica ne može da nađe izlaz iz neke situacije, pomogne. Koliko možete da utičete na to ukoliko samo jedan član je željan da se pomogne, a drugi kaže ne treba meni pomoć, ja to znam sve sam. Da. A ne može opet da se izbori sa... Retko se može cijela porodica dovesti na... Jer retko kad da odmah svi požele da dobiju pomoć
I tako da obično to bude jedan od partnera ili recimo najčešća je situacija da isture dete kao problem. Dete, ne znam, je popustilo u školi, dete je krenulo u lošije društvo ili dete, malo dete, ne znam, agresivno je. E, onda dete kao simptom, da tako kažem, kažu detetu treba pomoć. I okej, znači mi prihvatimo da radimo sa onim ko u ovom slučaju nekad dete poželi, a nekad ga nateraju da dođe. Da. Znači, važno je raditi sa onim ko je tu. Jer ako doživljavamo porodicu kao jedan sistem, kao organizam, onda je znači promjena u jednom delu sistema, to je zakon promjene, promjena u jednom delu sistema utiče na drugi deo sistema, na primjer, ako je ovo jedan organizam. I ako mene boli samo jedan deo mog tela, nek me boli ruka, znači ceo sistem će da da osjeti tu promjenu i ceo sistem će da pati, ceo sistem će možda, ceo organizam će da prilegne zbog te jedne ruke. E isto tako porodica kao sistem, jer pravac kome ja pripadam je sistemska porodična terapija, znači porodicu gleda kao sistem. I ako mi bilo šta uradimo sa tim detetom koje je poslato, oni će svi da gledaju u njega da vide koja je sad promjena, da li je dobilo neke zadatke, da li može i znači ako je ono do tada bilo namrgođeno, pa se oni ponašali tako i tako, ako ono bude nešto radilo što nije do sad radilo, nasmejanije, vedrije, i oni će, znači, prosto će da deluje ta promjena jedne na druge. I onda ako oni vide, znači, da tu ima promjene, onda, onda to je sad umeće prepoznati kada pozvati još ostatak ili bar jednog člana, kada primetimo na koga to najviše ostavlja utisak ta promjena. Tako da na kraju se okupi porodica tu, ali u nekoj narednoj fazi kada vide da to radi, kada shvate da su oni jedan organizam koji međusobno utiču jedni na druge i da to njeno nasmejano lice utiče na njih, a njegovo smrknuto na njega i tako da, znači radi se s onim koji je tu, a kada osete blagodati, promjene, jer obično se i dođe do problema kada se problem rešava uvek na isti način. Da. I obično porodica kad kaže pa sve smo probali, ne vredi više, e onda kad vide da može još i drugačije, prosto problem se umanjuje ili rešava. Posao porodičnog psihoterapeuta se potraži, u stvari pomoć se potraži tada kada je problem već nastao. Kad smo svesni da imamo problem i da ne možemo sami da ga rešimo, potražimo pomoć. Međutim, evo, u posljednje vreme sve češće se priča o životnim trenerima. A reakcije sa druge strane su, pa ko će sad mene da nauči kako treba da živim? Valjda ja znam kako ću da živim. Da. Pa ne znam šta bi rekla na tu temu, jer malo, čini mi se, kad čovjek već osjeti da ima problem, onda otvorenih i usta i ušiju i sluša i spreman je nešto da uradi, a kada nema učenja tih životnih veština, ne znam koliko posto se upije. Da. A više sam ja za to da se porodice popravljaju i da se te životne veštine uče u porodici. Recimo, jedna stvar koja iščezava isto u savremenoj porodici, a koju jako često propisujem kao lek kad su u pitanju mala deca, je zajednički obrok. Nama je to ukinulo još radno vreme od 9 do 5. Tako je. Taj zajednički obrok. A taj zajednički obrok je toliko dragocena stvar. I onda recimo dešava se da mi jako mnogo vremena provedemo tragajući samo za jednim danom u nedelji kad bi oni mogli da se okupe zajedno, da jedu. A zašto je to važno? Znači da dete od malena nauči da, ili je tada se najviše osjeća delom te zajednice. Kada svi sedimo, svi se gledamo, nešto pričamo, ko je šta provodio dan, kako. Retko ćemo mi sedi da ti pričam. To je tako veštački, ili sedi da mi pričaš kako je bilo. To nije spontano, nije prirodno i najčešće deca vrlo brzo, dobro je bilo i mislim sad da sedim da ti pričam. Znači uz obrok
kada se jede, onda to nekako drugačije teče. I kad dete stvori naviku tu da će se okupiti sa roditeljima i sa braćom, bratom i sestrom u toku dana, onda s tim raste i raste s tom potrebom. Prenosi na svoju porodicu. Jer to je posebno dragoceno u pubertetu. Kada ono gleda što pre da jede i ide u svoju sobu, ako nema zajedničkog obroka, kad će ga videti roditelj? A ono neka i prebrlja, ali ono znači za taj dan kada jedu zajedno, ono ima informaciju, aha, juče je bolje jeo nego danas. Danas mi je nešto smrknut. Vidite kako je danas, znači kao neki skener porodičnih odnosa, znači on ima informaciju u toku dana o svom detetu, kako se ono danas osjeća, kako prosto vidi kroz to kako jede i da li priča ili ne priča ili da li ima potrebu nešto da kaže ili da li jedva čeka da ode u svoju sobu. Znači, nije izgubio kontinuitet sa svojim detetom. To je isto nešto što sve manje roditelja večera, pa onda ja kažem razmaži po tanjiru sete zajedno, ne znaš kad naći. Živimo strajnim životom, jedan, preskačemo večer, je li tako? Ili recimo, ili je trend da idemo negde na ručak. To je drugačije otići negde na ručak, je drugačije spremiti ga u svom ambijentu ili negde, ajde da spremimo. Snalaze se ljudi kako mogu, teško je vreme u smislu, malo je jedan posao danas roditeljima da bi po dva posla rade, ali treba misliti o tome da dete ode. Kad bi mi sada ovih osam faza u ciklusu poređali u jednu kružnicu, ovih pet stane na polovinu, malo zakači šest i sedmi, ovo sve ostalo, kružnice smo mi opet sami. Tako da to prođe brzo, treba posle toga živjeti, a kako ćemo živjeti? Zavisi od toga kako smo tu decu. Da li će nam biti pakao ili će nam biti neko uživanje u plodovima svoga rada i prosto lepa ta porodica koja je starija. Ona najviše vremena zauzima. Tako je. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, a samom ovom pričom na kraju ste u stvari i nagovestili našu sledeću temu za sledeću emisiju, a to će biti komunikacija u porodici. Hvala vam što ste bili sa nama i što ste nam pomogli da nekako sagledamo ove životne cikluse porodice. Hvala i vama što ste me pozvali. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji i vidimo se za dve nedelje, a tema naše druge emisije biće komunikacija u porodici. Do tada želimo vam svako dobro.